Često ističemo, gospodine Vasiću, da je zahvaljujući lokalnoj samoupravi u našem gradu stvorena jedna sasvim dobra, da ne kažem odlična sportska infrastruktura i zahvaljujući tome mnogi mladi ljudi, pogotovo deca kojima je sve to dostupno, mogu da se bave sportom. Evo upravo počela je škola fudbala ili školica fudbala za najmlađe, pa evo da čujemo više detalja. U okviru lokalnog plana akcije za decu, fudbalski klub Gimnazijalac organizuje besplatnu školu fudbala koja se održava na omladinskom stadionu. Termini treninga su ponedeljak, sreda, petak, 18 časova. Sa decom radim ja, Goran Vasić, i trener Nebojša Đorđević. Školica je namenjena za dečake uzrasta od 6 do 12 godina. Cilj nam je da što više se dečaka uključe, da kroz igru i zabavu nauče osnovne bazične elemente fudbala kao što su pas, šut, dribling, da poboljšaju motoriku, koordinaciju, da zavole sport i da se kasnije uključe u redovne aktivnosti nekih od pirotskih klubova. A upravo omladinski stadion pruža odlične uslove za tako nešto, s obzirom da je mekan teren, tako? Jeste, omladinski stadion je renoviran, kao što ste rekli, mekan teren, tu su nove slačionice, blizu je i teren i u gimnaziji, gde su travnati, tako da svi uslovi su tu za deca mogu da se druže, da se zabavljaju i da ponesu što više lepih uspomena sa ove škole fudbala, da ih odvojimo od ulica, od kompjutera i da budu što više aktivni. Kako recimo kada mališani sada dođu, kome da se jave, kako sve to ide? Slobodno mogu da dođu u terminima kojima sam naveo, da ponovim još jednom, ponedeljak, sreda, petak, 18 časova, omladinski stadion, to su vreme održavanja treninga i u tim terminima mogu da dođu i da se uključe u ovu besplatnu školu fudbala koja treba da traje 15 dana, a ako bude veliko interesovanje možemo je produžiti do kraja meseca. Da li treba da ponesu svoju sportsku opremu, loptu ili već nešto tamo postoji? Mogu samo da ponesu patike, šorts, dres i flašicu sa vodom za osveženje, lopte, rekvizite, mi imamo, drugo ništa im ne treba. Hvala. Dobra volja samo.